Pre početka videa želim da vam se svima zahvalim na ukazanom poverenju i na podršci koju mi nesebično pružate. Također pozivam i nove posetioce kanala da ukoliko im se dopada moj rad i moje priče, podrže kanal tako što će se subscribe-ovati, proslediti dalje i komentarisati. Hvala! U vlaškim selima po istočnoj Srbiji, a ima toga i po susednoj Rumuniji, mnogo je onih starih kuća, takozvanih zemljara, kod kojih svetlo na ulaznim vratima danonoćno stoji upaljeno. Bilo u vidu samo tek na brzinu instalirane sijalice iznad samih vrata, bilo u vidu noćnih svetiljki. I one tako gore, neumorno. Naravno, postoji prastaro verovanje vezano za taj običaj, ali nešto kasnije o tome. I uvek, po pravilu, ispod tih večnih luči stajala bi obešena i u ram umetnuta slika nedavno upokojenog člana te porodice ili neretko i sama umrlica preminulog. I veoma često, gotovo kao po nekom izvitoperenom šablonu, pokojnici po tim obeleženim kućama bili su jako mladi ljudi, nekad i deca. Neke od tih čitulja i slika bile su tek odnedavno okačene na te kuće, ali neke pak kao da su se vremenom saživele sa zidom kuće na kojem su visile i tu stajale godinama, bezmalo i decenijama. Neretko sliku bi krasila i bela marama koja bi tužno visila i sakupljala prašinu vremena. Druge pak marame bile su i crne. Crna bi predstavljala neutešnu porodicu, kuću koja je u crno zavijena tim gubitkom, a pak ona druga, bela marama, označavala bi preminulog najmlađeg člana porodice. Ipak, nebitno je koja je simbolika svega toga. Sve to bilo bi postavljeno kao tužni podsjetnik na nemili događaj, ali i upozorenje budućim generacijama koje tek nadolaze. Kao i onim mladima koji su i dalje bili živi za razliku od njihovih manje srećnih vršnjaka, u čije slike upravo gledamo kada prolazimo ovim selima. Mnoge od tih mladih stradalih povezuje nekoliko čudnih okolnosti. Svi oni stradali su usled utapanja, maltene svi do jednog. Sve ih je ubio Dunav ili nešto iz Dunava. Jun je mesec, leto je na pragu, mada već su jake vrućine i krenule. Opasno je sparno. U školi završavam sa svim obavezama i kako sam ove godine imao samo završne razrede, raspustio sam se ranije, kao i oni. Ja sam naravno završio sve oko dodele svedočanstava, maturskih ispita. Sve je proteklo u najboljem redu, iako je moje odeljenje koje sam bio vodio važilo za najgore. I zaista, moji su đaci svi bili problematični, delinkventi, ali budući da sam im bio razredni i da sam im uz to još predavao i fizičko, poštovali su me. Umeo sam sa njima. Srećom, mi nastavnici fizičkog uvek imamo najmanje posla. Gledam kolege iz ostalih predmeta kako se muče, a ja sam tog juna stigao da se organizujem i uhvatim nedelju dana da skoknem do vikendice na mini odmor. Ovo će mi biti prvi duži boravak tamo, otkako sam je sredio. Kasnije ću morati opet nazad u školu. Ove godine opet su meni dodelili da glumim policajca na prijemnom ispitu. Pre nekoliko godina iskrslo mi je da po jako povoljnoj ceni kupim staru kuću na lepom mestu sa solidnim dvorištem i bašticom iza u jednom selu nedaleko od Donjeg Milanovca. Pogled je pucao na Dunav. Na samoj dunavskoj plažici imao sam neviđeno mnogo sreće kada sam nabasao na taj oglas i to sasvim slučajno. Nije mi ni bilo u planu da išta kupujem.
Imao sam vrlo skromnu ušteđevinu. Ni na pamet mi nije padalo da bi se za toliko malo mogla kupiti cela kuća sa nekoliko ari zemlje okolo. Priznajem, nisam imao dovoljno sredstava da nastavim sa sređivanjem, sa renoviranjem, a ovom kućerku je baš to bilo potrebno. Nije bilo moguće bezbedno provesti noć unutra. Vremenom, a i verovatno usled vlage, počela je da se ozbiljno urušava. Prilično velika ulaganja bila su potrebna, pa je dugo tako samo zjapila prazno ta stara seoska zemljara u tada već mom vlasništvu. Tek pre koji mesec sakupio sam izvesnu svotu. Malo sam se, naravno, kako to ide, i uzajmio sa strane na nekoliko mesta i započeo neko sređivanje. Išlo je sporo, ali priznajem, drastična razlika se veoma brzo mogla i videti i osetiti. Par kolega iz škole mi je uskočilo i pripomoglo, pa je sve išlo dosta brže. Sve su to bili moji ljudi, isto tako željni pribežišta od gradske vreve i naravno željni mesta za vikend gluvarenje. A moj način života, već bezmalo 40-godišnjeg zakletog neženje, to im je sasvim sigurno i obećavao. Neki moji prijatelji i kolege su me čak, što uopšte nisam očekivao, sa nekakvim strahom ili, pa možda bolje da kažem sa dozom čak i neke praznoverice, gledali ispod oka kada sam rekao da sam kupio staru kuću u Vlaškom kraju. Neki su mi otvoreno rekli da nije trebalo da uopšte ni idem na tu stranu, a kamoli da se skućim tamo. I naravno, kako to obično biva, ubrzo se po celom kolektivu pročulo za moju investiciju, pa su krenula i otvorena prozivanja. Te nisam normalan što sam kupio kuću tamo u Zabiti, među Vlasima. Te otkud mi to pade na pamet da kupim staru kuću još od Vlaha. Ko zna koja je veštica u njoj živela i sve tako. I zaista, nema veze koliko je neko obrazovan i nema veze u koliko savremenom dobu živimo. Neki ljudi su jednostavno zaostali, mislio sam. Sa druge strane, nije da i sam nisam bio potpuno neupućen u te govorancije. Ja dolazim iz Beograda, kao i moj otac i njegov otac. A cijela moja familija sa majčine strane je sa severa Vojvodine. Nisam iskreno nikada mnogo obraćao pažnju na te stvari, nije i da nisam ponekad čuo nešto o tome. Ali jednostavno nije me mnogo zanimalo i sve mi je to delovalo nekako samo kao deo nekih prastarih verovanja. Ipak, dobro se sećam da sam još bio mlad i dok sam još bio aktivan član speleološkog kluba i sećam se da smo samo jednom imali incident. I to, ne bih ni mogao da kažem incident, ali susret te neke vrste. I to baš u jamama podnohomoljskih planina. Davno je to bilo, ali sećam se da se moja ekipa zagubila. Da nismo mogli naći izlaz. Tačnije, da je izlaz bio zatrpan, pa smo morali opet natrag kroz ulaz. I zbog toga smo izgubili dosta vremena. Pa smo onda ostali da zanoćimo unutar pećine. Pored uobičajenih ljiljaka, onih sitnih crnih žabica i pokojeg pacova, ništa neuobičajeno nije bilo u osrednjoj podzemnoj dvorani koju smo izabrali da nam bude konačište te letnje noći. Koliko god napolju bilo vrelo i koliko god bila sredina jula, u jami je bilo prilično hladno, što je i normalno. Sjećam se samo da smo se kao sardine poređali jedni uz druge i grejali leđa jedni drugima. A najgore smo zapravo prošli mi, tačnije nas troje, koji smo morali u sred noći negde da obavljamo malu nuždu. Vođa grupe nam je rekao u kojoj prostoriji to da obavljamo. Nije bilo daleko od spavaonice, ali i dalje trebalo je preći uzani hodnik koji se završavao u vidu proširenja u 2 odvojene prostorije. Jedna od tih bila je
barem smo mi tada tu namenu te noći dali, improvizovani nužnik za naše potrebe. Dok je iz one druge, sećam se, izbijala neka čudna vlaga, neki čudan zadah. I sećam se da kada sam prolazio pored te prostorije, a kada mi je hladno, mene tera da više puta idem u toalet, pa sam te noći više trčkao u tom pravcu nego što sam spavao. I sećam se da me neka jeza uvek hvatala u neposrednoj blizini te prostorije. Cijela jama bila je u to doba sablasna, kao i zvuci iz nje, ali nama koji smo u speleologiji dugo, navikli smo se na te zvukove, na te senke i promaje podzemlja. Ali ipak, ova prostorija bivala je drugačija. Sećam se i da kada sam se po drugi put vratio u dvoranu, u momentu kada sam legao već u vreću, Tanja, koleginica iz tima, a inače i moja dugogodišnja simpatija, zamolila me da idem sa njom do toaleta. I ona mi je priznala kako ima neku posebnu tenziju tog mesta. Da se razumemo, ovo nam nije bila prva pećina u kojoj smo noćili, ali prva u kojoj se i oni najčvršćih karaktera nisu osjećali lagodno. Sećam se da sam naravno krenuo sa Tanjom. Ona je bila ispred mene sa svojom karbidnom lampom, a ja iza nje sa svojom čeonom na šlemu. Sećam se da sam u jednom trenutku kada smo stigli do mesta, da sam se licem okrenuo ka onoj sablasnoj sobi. Da sam uperio svoje svetlo unutra i kako je širok snop svetla obasjao prostoriju, shvatio sam da nešto stoji ispred mene. Ustuknuo sam. Čuo sam Tanju kako je prišla do mene i vidjela da u nešto ukočeno piljim. Tek kada je i ona uperila svoj snop svetala u prostor, tada mi je bilo jasno. Nikoga nije bilo unutra, ničega. Ali ono što mi se učinilo da je neko ili nešto, bila je zapravo gomila pobodenih kočeva na koje su bili nabijeni parčići nekakvih tkanina, delova odeće, čak i cijelih komada. Tu su bile, mogu su se razaznati i košulje, i gaće, i pantalone. I svi su bili isprskani. Meni je tad delovalo krvlju. Svakako, bilo je to nešto crveno. A niz neke stalaktite visili su crveni i crni konci sa pramenovima kose. Neki zamotuljci u kojima bi se opet mogla lako prepoznavati kosa, ali i nokti, zubi. I sve je delovalo kao u najgorem horror filmu. Gde li smo i na šta tačno mi to tad nabasali, ni dan danas mi nije jasno. Ovo je neko pravio nekome neke zvrčke. To je bilo sve što je Tanja izustila. Eto, to je bio moj jedini bliski susret sa onim na što su me upozoravali moji dušebrižnici. Ja u to ne verujem. Mislim, naravno, vidim da ljudi rade svašta, ali zaista ne verujem. Ništa mi to nema težinu ni značaj. Ipak, kako se renoviranje i uređivanje kućice i dvorišta privodilo kraju, sve sam više odlazio u te krajeve i više vremena provodio tamo. Samim tim počeo sam da uviđam i izvesnu zatvorenost tamošnjih ljudi, kao i prilično sablasne običaje koje oni neguju. Ipak, trudio sam se da ni na to ne obraćam mnogo pažnje. Tamošnji Alasi su bili uvek jako druželjubivi, a budući da je ribarenje bila i moja pasija, kao i njihova, lako smo se i brzo uklopili. Srećom, vlaški se tamo retko pričao, baš u tom kraju gde sam ja. Samo oni najstariji žitelji. Po nešto sam i sam brzo ukačio. Od starijih Alasa sam, na primjer, čuo za neke tamošnje urbane legende ili kako god da te priče nazovemo. Ali i za tačku gde je Dunav najdublji i najuži. I po njihovim rečima gde nikad dubina ove zagonetne reke nije bila, niti je mogla biti izmerena. Uputili su me i koje tačke na reci treba izbjegavati zbog čestih i vrlo snažnih virova, kako su rekli, ali i gde riba najbolje grize.
Saznao sam gde je najbolje brčnuti se u vrele letnje dane, kojim stazama je sigurno hoditi po okolnim planinama, kao i naravno kod koga da kupim kvalitetan med, kod koga dobru rakiju i sve tako. U to vreme se nisam zadržavao dugo tamo. Nisam još bio sredio unutrašnjost, pa sam se uvek uveče vraćao u kući u Beograd. Sećam se da sam jedanput baš okasnio. Zadržao sam se na Zlatnoj bućki, malo smo popričali mi Alasi po koju više, ipak ja svoju granicu nisam prelazio. Znao sam da me čeka put od bezmalo 3 sata kući. Nije bilo govora da ostanem da noćim. Na kraju nisam imao nigde. Dvorište jesam raskrčio, ali kuća je bila tada još neupotrebljiva. Plašio sam se da će mi se plafon obrušiti na glavu. To je tako ruinirano bilo. Sećam se, bilo je negde oko 9 sati kada sam seo u auto. Mrak je naravno odavno već pao. Nisam bio ni pripit, samo veseo. Sećam se da sam video, ili da mi se barem učinilo, da na onoj opasnoj deonici u samoj klisuri gde se drum opasno sužava i krivi, delovalo je kao da je neka crna velika senka stajala na samoj krivini. Kao neko u razdronjanoj crnoj odori, ali delovalo je da je dosta visoka bila ta prilika, kako sam uspeo da samo u tren oka, krajičkom svog oka, perifernim vidom primetim. Međutim, kako nisam mogao baš tu da gubim fokus sa puta, nisam stigao da obratim pažnju šta je to zapravo bilo. Sve je bilo u tren oka. Da sam i samo na momenat skrenuo pogled sa puta, sleteo bih ravno u Dunav i verovatno se pre toga olupao stenje. Ta tamo krivina na suženju je takozvana crna tačka. Mnogi su tamo gubili život. Konačno, nakon izvesnog vremena, ove godine je sve došlo na svoje. Sredio sam i unutrašnjost i ubacio nameštaj. Tek koliko da imam za prvo vreme i sve što mi je za dobar odmor i bilo potrebno. Mini frižider, jedan stari ali još udobni kauč, mali kuhinski stočić sa 4 stolice. Rešo sa rernom. Sudoperu još nisam mogao da instaliram. Ni kupatilo, pa sam, kako su vrućine udarile, grejao vodu u plastičnom buretu i tako improvizovao tuš. A za toalet sam koristio prastari poljski nužnik iza kuće. Nije najsjajnije, priznajem, ali za prvo vreme idealno. Na kraju ja sam skroman čovek, meni zaista nije potrebno više. I baš tog petka, rano popodne, oko 4, krenuo sam direktno sa poslednje sednice u školi pravo za selo. Sad slobodno s ponosom mogu reći da ja konačno imam selo. Usput sam svratio i kupio sve neophodne potrepštine koje sam mislio da će mi trebati za moj prvi zvanični odlazak na 7 dana i moje prvo noćenje u mojoj novoj staroj kućici. Na putu do selca bukvalno sam uživao u lepoti cele klisure. Pravio sam pauze u više navrata. Zastajkivao sam usput i divio se krajoliku. Priroda je ovde zaista bila blagonaklona. Zastao sam kod jednog uvučenog putića koji vodi kroz gustu šumu. Na tabli tik do druma stajala jedna mala jednostavna drvena ploča nabodena na kolac na kojoj je pisalo lek voda. Nisam mogao da odolim, a i kada god znam da nemam obaveza, volim da me tako sitnice odvuku, prepustim se i tada mi se otvaraju neki novi vidici. Od uvek je tako sa mnom. I tako zaustavio sam auto tik do oznake za lekovitu vodu i krenuo putem označenim strelicom. Zagazio sam u šumu, a neopisiva svežina me je vrlo brzo zavela. Cijela klisura je daleko svežija od upaljenog Beograda, ali ušavši u ovu šumu, mogu reći da sam osetio i izvesnu hladnoću ili jezu, nisam bio siguran. Već zalazeće sunce, budući je bilo već prošlo 7:30, jedva je dopiralo do svega pojedinih tačaka u šumi, a miris vlažne zemlje omamljivao je. Bilo je iznenađujuće čisto. Ljudi ovde baš znaju kako se priroda tretira i u skladu su sa njom.
Ubrzo sam začuo žubor vode. Krenuo sam u pravcu zvuka i ubrzo naleteo na izvor. Veliki kamen bio je postavljen tik do korita potočića. Prišao sam i smočio ruke. Voda je bila ledena. Ruke su mi se automatski ukočile kad sam ih spustio u vodu, ali osjetio sam da bi mi prijalo i da se umijem. Bio sam u pravu. Natočio sam svoju flašu, a onda seo da uživam u tim hipnotišućim zvucima čiste prirode. Gledao sam oko sebe i sa druge strane izvora uočio ulaz u pećinu. Moja stara speleološka radoznalost još uvek me nije napustila. Pećina me je privukla, ali iz same špilje kada sam joj dovoljno prišao, počeo je da se širi jak miris. Pretpostavio sam da je bilo puno slepih miševa i ljiljaka. Oni umeju tako da zaudaraju. Sa druge strane, ni medved u ovim krajevima nije isključen. U taj čas iza leđa mi je prišao jedan stariji čovek. Oslanjao se na štap, a u drugoj ruci držao je balon za vodu. Dobar dan, odpozdravio sam mu. Nasmejao se i prišao izvoru. Stao je da toči vodu. Primetio sam da nije seo na kamen, iako bi mu to dosta olakšalo posao. Kada je natočio, uspravio se i obratio mi se. Ti, sine, nisi odavde? Nisam. Što? Upitio sam ga radoznalo. Primetio sam da nema jak akcenat kao lokalci. Pa video sam te da si sedeo na kamenu. Ne valja, nije dobro. Samo je zagonetno dodao i nasmešio se. Ovo je lek voda jer se vile tu kupaju noću. Tako su i meni meštani rekli još odavno. Naravno, ni ja u to ne verujem, ali tako se pričalo ovde. A odakle ste vi? Zapodenuo sam razgovor. Ja sam iz Beograda. Doselio sam se ovde još 90. godina, čim sam se penzionisao. Za sve ovo vreme saživeo sam se s ovim krajem, priznajem. A i ovde, ovi krajevi, ove lepote ovde, neverovatni su. Sinko, ovde je priroda i dan danas netaknuta. Ja sam gljivar, to mi je hobi od kad sam se penzionisao, a Miroč ih je pun. Ali sigurno morate da se pazite, ima ovde i divljih životinja, čuo sam. Neće grom u koprive, šeretski mi se nasmeje ovaj harizmatični starac. Svačega ovde ima i treba držati 4 oči otvorene, dodao je. Ne razumem, na šta mislite? Jesi oženjen, sinak? Nisam. Ha, dodao je. Idealna prilika za neku vlajnu da te smota. Ajte, molim vas, nasmejao sam se. Pa nisam ja neka prilika. Iz Beograda, pa još prosvetni radnik i to vrlo naučit, idealno. Bio mi je jako zanimljiv ovaj starčić, jako prijatan sagovornik i zračio nekakvom neopisivom smirenošću koja se širila i na mene. Želeo sam da nastavim razgovor sa njim. Ma jel su zaista takve kakve se priča da su te vlajne? Pitao sam. Pa nije svaka, ali pazi se, čudan svet. Zanimljiv, ali čudan. A niste mi rekli koje je bilo vaše zanimanje pre penzije? Vidim da ste dosta rečiti. Ja sam etnolog. Bio sam etnolog. Radio sam dugo u arhivu Beograda, a onda sam prešao u muzej i do penzije ostao tamo. Ovo podneblje mi je od uvek bilo poslastica. I nikad nisam imao vremena da mu se posvetim. Stalno me je posao vukao na druge strane. Na jug, najčešće. Ali istok je nebrušeni dijamant. Tek kad sam se doselio ovde, sinko moj, počeo sam da saznajem i učim o ovom kraju. O ljudima ovde i o njihovim veoma interesantnim običajima. Veruj mi, sinak, ovo je ovde čista egzotika. Konačno, pomislio sam, neko ko će objektivno da mi kaže šta misli. I hajde da vas pitam za mišljenje, kao neko ko je na pravi način obrazovan i usmeren i objektivan. Šta mislite o mojoj investiciji ovde? Starac se nasmejao, ali nekako tugaljivo, oprezno, a onda dodao. Pa, ovaj kraj ima svojih prednosti svakako, ali pazi se ljudi.
tačnije pojedinaca, ne svih. Vidjet ćeš i sam već. Neće ovdje da ti pričaju o tome, zatvoreni su. A imali bi da ti pričaju danima o svakojakim čudima ovdje. Ja sam za ovih bezmalo 25 godina ovdje koliko sam tek jedva nakupio neke zanimljivosti i neke podatke. Nemam još za knjigu. Ali ono što imam vrednije je od bilo koje knjige, sinak. Da li biste to podelili sa neznancem? Meni je od kako sam došao ovdje počelo sve to da biva jako zanimljivo i da me sve više zanima. Čisto informacije radi, ja ne verujem u te priče. Sinak, možeš ti da ne veruješ, ali ja sam nešto i sam video. I ja sam bio kao i ti, neverni Toma. Samo što sam zbog posla bio zainteresovan da saznam više. Hajmo odavde, sinak, već se smrkava. Veruj mi, ovdje ne bi valjalo da nas uhvati mrak. A posebno ne tebe na putu. Imaš ti još do golubinja. Mislite zbog krivina i suženja? Dodao sam naivno. Mislim i zbog one prikaze u klisuri. I meni se pojavila i mom sinu, baš u ovo doba. Ali ume da se pojavi i kasnije. Na šta mislite? Kakva prikaza? Šta je to? Crna, sinko. Deluje kao senka u crnoj, kao prozirnoj zavesi. Ne čini ništa, samo tako stoji na onom nezgodnom delu gde se klisura, useca i sužava pre tunela. Tamo gde su one silne saobraćajke i danas. Ko se pređe pa pogleda da se uveri šta je video, glavu ostavi tamo na putu. Priznajem, stajao sam zgranut nekoliko dugih trenutaka. Prisjetio sam se svog doživljaja od prošle godine, baš tamo, baš na tom potezu, nakon bućke kad sam se vraćao u Beograd. Vidim, poznato ti je to. Mudri starac primetio je moj izraz lica. Ima lokalna legenda vezana za to mesto. Kažu, tu je pre mnogo godina glavu izgubio jedan momak, baš na tom potezu. Bio je veren lokalnom lepoticom. Trebalo je da se uzmu 2 dana kasnije, ali nesrećnik nije dočekao da se oženi. Od tada je ona stalno nosila crninu i stalno dolazila na to mesto da obiđe. I dugo bi tako stajala tamo. A onda se jednog dana samo bacila u Dunav. Baš odande. I od tada, kaže narod, ovdje njena duša nije našla mir. I luta i dalje i tako stoji na tom istom mestu i ometa mlade vozače i navodi ih svojom pojavom u sigurnu smrt. Najčešće mlade. Meni se prikazala jednom i to tek što sam se doselio ovdje. Nisam bio mlad, ali nisam bio baš ni toliko star. A mom sinu čak 2 puta se prikazala. I primetit ćeš i sam, ovdje ti narod neće ništa sam reći, tek kad im kažeš šta se tebi dogodilo, tad progovore. Šta misliš, kako sam ja saznao za ovo? Pa, jel to znači da ja sad treba da strepim što sam sedeo na Vilinskom kamenu? Ozbiljno sam upitao. Ma ne. Zaboravi na to, to je lokalna prevara. Da se naglasi da je voda stvarno lekovita, kao zbog vila. Nije, samo je planinska, čista, izvorna voda. Sedao sam ja x puta, ne brini. Hajdemo iz šume. Ovdje se već ozbiljno smrklo, dodao je Čikavelja. Poveo sam ga do njegovog placa i obećao sam da ću ga posetiti. Prva noć u kući prošla je tiho, iako sam bio pod utiscima od priča koje sam čuo. Čak ni na putu do kućice nisam naleteo ni na što neobično. Nisam ništa ni očekivao, priznajem. I dalje o svemu mislim kao o lokalnom folkloru. Ujutru sam se zaputio na pecanje. To sam odredio za taj dan. Pecanje. Ceo dan. Usput sam prolazio pored okolnih kuća, koje su se prostirale niz ulicu. Na mnogo njih primetio sam slike mladih po zidovima i svetlo koje je gorelo iznad tih slika. Shvatao sam da je i to deo nekog rituala, ili običaja ili verovanja. Ali nije mi bilo baš najjasnije. Dole na samoj plažici bili su već Sava, Aca i Boža. Poželeo sam im dobar dan i uspešan ulov i seo sa njima. Zapodenuli smo razgovor. Nije radila riba tih dana. Sve nešto sitno. Kederi uglavnom, saznao sam tada. A što ne bismo onda otišli do Tesnaca, predložio sam. Nije nam daleko. Ova trojica me samo ćutke pogledaše kao da govorim nebuloze.
Nastavio sam da insistiram, a tada mi je Aca rekao da oni tamo izbjegavaju da idu. Da ne bi valjalo ni ja sam da odem, jer nije dobro mesto, nije bezbedno. A ni riba ne radi. Pa, ako ne radi ovde, neće ni tamo. Kako je zaista bilo mrtvo, a kako mene po prirodi mesto ne drži, spakovao sam se i odlučio da odem na plažu. Bilo je baš jako vruće tih dana. Poželeo sam da se malo bućnem, da se osvežim. Rekao sam im svoju nameru, a oni se još više u čudu zgledaše među sobom. Pa nije još Petrovdan, gde ćeš u vodu sad? Sava je pomenuo. Kako nisam bio upućen u tamošnje verovanje, objasnili su mi. Pre Petrovdana nema kupanja u Dunavu. Tačka. Daljih objašnjenja nema. Ali meni kad se nešto tako kaže da ne sme, ja moram da znam zašto. A ovako ne pijem i vodu samo zabrana. Uvek sam bio buntavnik pomalo. Zaputio sam se na peskovitu obalu. Nisam bio jedini dole. Još jedan par kampera iz Poljske spremalo se da zapliva. Voda je tamo bila prozirna, bistra, nimalo brza, a pesak boje terakota samo je upotpunjavao osjećaj kao da sam na nekom dalekom ostrvu. Rasprostreo sam peškir i zalegao malo u poluhladovinu. Prijalo mi je. Odmor, nakon toliko vremena. Pomislio sam i coknuo zadovoljno. Pridigavši se da upijem okolinu, shvatio sam da su Poljaci kamperi već plivali. Devojka je u momentu vrisnula i nastavila da se kikoće. Načuo sam da su ugledali zmiju. Belauški su stalni stanovnici Dunava, jako simpatične i bezopasne zmije. Ušao sam i ja. Voda je bila pristojno hladna. Tek toliko da se dobro osvežim. Zaplivao sam i tek kada sam podmakao, shvatio sam da se kamperi i dalje brčkaju u plićaku. Pa možda i oni znaju nešto što ja ne znam. U momentu kada sam doplivavao ka obali, spustio sam noge da potražim dno, a onda shvatio da je na samom dnu u pesku kovitlac, vrtlog, mali, ali dovoljno jak da ga osjetim. Znači, virovi su razlog zašto se ne valja kupati pre Petrovdana, pitao sam Čikavelju, dok sam s njim sedeo na tremu kod njega nešto kasnije tog dana. Video si sve one kuće sa upaljenim svetlom i slikama. To su sve žrtve Dunava, sinko moj. I svi su se utopili jer su, kako su mi rekli ovde meštani, kao i ti, brčkali se pre 12. jula. Pa da, ali meni i dalje nije jasno kako to da virova ima pre nekog datuma, a posle ih nema. Ne ide to, ne ide u prirodi to tako. Virova ili ima ili nema u reci. Pa vidiš, meni su davno još ispričali da po lokalnom verovanju u ovim krajevima navodno neki zloduh u tom periodu izlazi iz Dunava i odlači na dno one koji ga uznemiravaju. Kažu, on spava do Petrovdana i do tog datuma ne valja da ga pre tog dana ne valja ga buditi, jer kažu, veže ti noge lancem i odvučete na dno. Dole, malo još istočnije, od Kladova pa nadalje, legenda je još bajkovitija. Ista, samo je nadodato da je to nekakav u stvari ružni zmijoliki stvor koji živi na dnu Dunava, da ima buljave oči, ogromnu glavu s rogovima, da je prekriven mahovinom i rečnim travama i da žrtve vreba iz dubina. Kažu, pušta nekakav zvuk, da namami radoznalce u vodu, a onda ih navlači na virove i utapa repom. Znate šta, Čikaveljo, ja jednostavno ne mogu da poverujem u te priče. Neverni Toma kakav sam, ovo mi zaista nije pilo vodu. Nije na nama, sinko, da verujemo ili ne, već da poštujemo lokalnu tradiciju jer smo izabrali da tu živimo. Polako, čućeš i vidjet ćeš ovde još neverovatnih stvari. Polako, sinak, pa tek si došao. A zašto te svetiljke gore tako danonoćno? Nakon kraće pauze, opet me moja radoznalost nije puštala na miru. Pa, opet lokalni običaj protkan sueverjem. Ovde, sinko, narod ima jako bogate posmrtne običaje. Čak najbogatije u ovom delu sveta.
Veruje se, kako su mi objasnili, da svetlo gori 40 dana bez prestanka, da bi duša našla put van iz kuće. Oni smatraju da tih 40 dana duša pokojnika živi još sa njima, obitava u kući i traži put van. Ali ne samo to. Ima tu još obreda koje oni vrše na sam dan ukopa i kasnije. Rekao sam ti, sinko, čista egzotika. Kažu tamo gde je Dunav najuži i najdublji, ispod ima podvodnih špilja, ko zna koliko stotine metara duboko. Pa nije nikakva tajna da su ovde do pre koju deceniju bili lovljeni ozbiljni komadi jesetri od po 700 kila. A davno su hvatane i morune od preko tone. I eto ti materijala da izmaštaš, ko to ume naravno, šta bi se moglo i koje veličine naći baš u tom delu koji si ti danas njima predložio da obiđete. Pa zato su ti gledali ko da nisi čitav. Ovo sve, me priznajem, podsjeća na legendu o Nesiju. Našalio sam se. Ali tada je Velja dodao: moj sinko, Nes je za ove krajeve i verovanja ovde malo dete. Vidiš, ono što mene kopka sa moje etnološke strane jesu sve one figurine koje su nađene baš u ovim krajevima, a predstavljaju ostatke prastare civilizacije Lepenskog vira. Sve one teorije koje sam, dok sam još mlađi bio, učio još na faksu kao student, a kasnije koje smo morali da aminujemo kao i jedne i jedine, nekako su izgubile na težini i na značaju onog trenutka, onog momenta kada sam se nastanio ovde, sinko. Arheolozi i stari etnolozi kažu da prema jednom učenju te figurine predstavljaju ribe, da su drevni narodi ovde, civilizacija Lepenskog vira, da se bavili ribolovom i da im je to bio glavni i jedini izvor života, pa su usled toga pravili te figure uz veru i nadu da će baš uz pomoću tih figura, što ih više prave, prizvati u svoj život što bogatiji ulov, što više ribe i tako dalje. Drugi pričaju da je slično ovom prvom to bilo neko idolopoklonstvo. A treći tvrde da su narodi u tim figurama, u tim skulpturama vidjeli svoje zaštitnike. Da su kroz njih verovali bar da štite svoj dom, svoje ognjište, svoju porodicu. Šta god je razlog nastanka tih skulptura, sinko, mi to nikad nećemo saznati. I sve ono što sam učio pada u vodu. Veruj mi, sad iz ove perspektive znam. Vidim to tek sad. Ipak, najuverljivija mi je ideja i teorija da su se ljudi tada u ovim krajevima molili posebno božanstvu koje je moglo da obitava baš u tim nikada premerenim dubinama Dunava. Ja smatram da su oni tu nešto videli. Da li ste mi ludu ideju, čika Veljo? Šta kažete da zalogorujemo noć dve tamo i da posmatramo Dunav? Samo da posmatramo. Taman je i pun mesec, za koji dan bit će vidljivo. Pa makar samo površina. A ne šali se glavom, sinko, dodao je. Nije ti to pametno. Pa ali, svakako da sam mlađi, jeste primamljivo. Ja sam već mator za te avanture. Ali podržavam tvoju znatiželju. Dvoumio sam se te večeri da odem. Sam. Možda bi bilo pametnije da sam sačekao nekog od prijatelja iz Beograda da mi se pridruži. Ali moja neutaživa radoznalost nije mogla da čeka. A i niko ne bi mogao, siguran sam. Je sredine radne nedelje, odmori još nisu pošteno ni počeli. Odlučio sam da nosim pribor za ribarenje, sendvič, a ako me san baš obori, spavaću u autu. I zaista, noć je bila magična. Ni hladna, ni pretopla. Komaraca je bilo, ne mogu da kažem, ali naprskao sam se i upalio spiralu. Nisu me dirali. Postavio sam se tik uz vodu. Zabacio i zaseo. Svetiljku sam ugasio, nije mi trebala. Mesec je bio ogroman. Obasjavao je čitav taj predeo. Voda je bila kao staklo na površini. Sve se videlo jasno kao po danu.
Onoliko zvezda nisam video nikada u svom životu. Rojevi sa svih strana. Noć je bila vedra. Dremuckao sam u tišini. Samo sam hteo da uživam. Ni mobilni nisam poneo, bio je u kolima. Neopisiv mir. Tu i tamo praćaknula bi se pokoja riba i za sobom ostavljala niz koncentričnih krugova koji bi se u malim valovima širili vodom. Tišina. Gluvo doba. Izrikavci su utihnuli. Iz dremeža me je prenula upravo ta zaglušujuća tišina. Delovalo je nekako neprirodno. Neprirodno da je baš ovako tiho. Nisam navikao. Nisam se osjećao više onako bezbrižno kao kada sam tek stigao. Neka čudna atmosfera širila se prostorom. Uhvatio me nekakav neobjašnjivi strah. Kao malo dete. Osjećao sam da ne bih trebalo da mrdam. Sedeo sam tako ukočeno nekoliko minuta. A onda je sredinom reke krenulo da se širi nekakvo komešanje. Na mesečini delovalo je kao da voda ključa. A onda sam, kunem se, ugledao veliko peraje na sred Dunava. Nije izgledalo uobičajeno i izronilo je samo na tren. Ono što sam uspeo da vidim je da je ličilo da je kao dvokrako peraje na debelom vratu nekog džinovskog reptila. Zmaj ili ala je prvo što mi pada na pamet. Iz čikaveljinih priča što sam čuo. Sećam se da je pričao o tim alamunjama. Okej, ovo nije riba, pomislio sam. Gotovo skamenjen od straha koji me je potpuno obuzeo. Nakon nekoliko minuta izronilo je još jednom, ali ovoga puta nisam uspeo mnogo da vidim, jer je izašlo na skroz drugoj strani. Uspeo sam samo da čujem da je biće iz vode ogromno. Začuo sam neki glasove iz pravca vode. Kao da neko doziva nekog iz velike daljine. Mislio sam da su alasi, ali nikoga nisam video. Ni na sredini, ni iza. Nigde. Setio sam se Veljinih priča opet. Priznajem da me je vuklo da vidim ko je to i gde. Da li je neko zaglavljen? Da li je nekom potrebna pomoć? Ali onaj moj panični strah, ono neopisivo stanje u koje sam po prvi put u životu upao, nije mi dozvolilo da se pomerim. Nečega ovde ima. Dunav nešto krije, rekao je Čikavelja sutradan kad sam mu sve prepričao. Ovi krajevi kriju neke prastare tajne koje još niko nije ni krenuo da istražuje, kazao je. Budući da sam i sam već 2 puta iskusio nešto, počeo sam da drugačije gledam na te takozvane babske priče. Počeo sam i sam da sumnjam u moju dotadašnju trezvenost i stav da je to sve deo praznoverja. Moj sinko, dodao je Čikavelja, ovo je tek početak. A koliko si radoznao, čini mi se da ćeš ti ovde još svašta da saznaš i uvidiš. Ukoliko vam se dopada sadržaj sa kanala i ukoliko želite da podržite i dalje moj rad, pozivam vas da se supscribe-ujete, da lajkujete i da komentarišete. Hvala!